Odgovarajući se za ovaj razgovor pre neki dan, ja sam pomenuo da stanari u tim zgradama tamo imaju problem da kad padnu veće kiše, Kozaračka po tome čuvena, da tako kažem, da su im podrumi puni vode. Ko to treba da rešava? Pa gledajte, sad nije to slučaj u svim zgradama. Jeste da je Kozaračka, kao što ste rekli, dugogodišnji problem i da tu neke veće kiše nanose dosta štete stanarima. Verovatno je problem u nekim zgradama i samo održavanje tih podruma. Ja ću da navedem primer poslednjih zgrada u Kozaračkoj ulici. To je nekad pre 20-ak i više godine Tigar pravio, to su one zadnje zgrade pre groblja. Ja sam ulazio pre par godina u dve od te tri ili četiri stambene zgrade. Podrumi su savršeno suvi. Okrečeni, uvređeni. Ljudi kažu da nikada nemaju problema sa vodama. Dobro, e sad, ali naniže verovatno je propusna moć kanalizacije problem. To je nešto što... To je prva poplava i u Kozaračku. Tako je, tako je. Znači, to je problem koji treba sagledati mnogo šire od samog problema koji imaju... Nekad je projektovao kanalizaciju, nije razmišljao o tome. Pa gledajte, mi sad pričate o kanalizaciji kao što pričamo o vozilima. Kad je pravljena kanalizacija pre 30 i više godina, bilo je samo sa jedne strane objekata, mnogo manjih, međuvremeno su izgradile i stambene zgrade, veći broj korisnika i veća potrošnja je uslovila da kanalizacija... Pa, najverovatnije je to kapitalan posao koji znači projektovanje i izvođenje sasvim nove kanalizacije.